Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati ovaj integral primjenom parcijalne integracije. Ovdje imamo arkus tangens od nekog korena, pa to je gotovo i nemoguće ovako peške da se nađe integral od toga. Tako da primenjujemo dakle foru da ćemo praktično naći izvod od toga arkus tangensa, znači uzet ćemo da je to nama u. I kad nađemo izvod od toga arkus tangensa, praktično će se izgubiti arkus tangens, dobit ćemo možda neku racionalnu funkciju, neki polinom ili tako nešto, dakle du će biti kada to diferenciramo. Ajde, možemo negde sa strane da nađemo izvod od toga, znači tražimo izvod od arkus tangensa od 4x minus 1. E sad kad imate vi neki arkus tangens od x, mi znamo da je izvod od toga jednak 1 kroz 1 plus x na kvadrat. Dakle, izvod od ovoga će biti po toj formuli 1 kroz 1 plus koren iz 4x minus 1, pa sve to na kvadrat puta. Sad, s obzirom da je ovo izvod složene funkcije, moramo nađemo izvod od ove složenosti. Dakle, izvod od koren iz 4x minus 1. Dakle, to je dalje jednako 1 kroz 1 plus, skratimo ovaj koren i kvadrat, to će biti 4x minus 1 puta, tražimo izvod od ovog korena, to će biti 1 kroz 2 koren iz 4x minus 1 i puta izvod od 4x minus 1, pošto opet to takođe složena funkcija. Ovde poništimo ovu plus jedinicu i minus jedinicu i dobit će se da je to 1 kroz 4x puta 1 kroz 2 koren iz 4x minus 1. I tražimo izvod od 4x minus 1. Izvod od 4x je 4, ajde pisat ću ovde, izvod od minus jedinice je 0. Dakle, mi možemo da uzmemo, skratimo ovu četvorku i ovu četvorku ovde i dobit ćemo da je to sada dalje jednako 1 kroz 2x koren iz 4x minus 1. Dakle, dobijamo da je du jednako 1 kroz 2x koren iz 4x minus 1. A šta uzimamo za dv? Pa za dv uzimamo ovaj ostatak. Dakle, dv će nam biti dx. Pa sad kad nađemo integral od toga, dakle, v će biti jednako integralu od dx, a mi znamo da je integral od dx zapravo x. Sad možemo da primenimo parcijalnu integraciju. Dakle, kad imamo neki integral u dv, to se radi po formuli u puta v minus integral v du. Dakle, ovaj naš integral će biti jednak, u nam je arkus tangens od koren iz 4x minus 1 puta v, to je x, ja ću ih da napišem ovako ispred, i minus integral v du, znači bit će minus integral, v je x, a du će biti 1 kroz 2x koren iz 4x minus 1, ovde sam zaboravio dx da dodam, dx, pa onda uzmemo i skratimo ovo x i ovo x, a ovu dvojku, odnosno to će biti jedna polovina, izbacimo ispred integrala, dakle to će biti x arkus tangens od koren iz 4x minus 1, minus jedna polovina, integral od 1 kroz koren iz 4x minus 1 dx. I sad za ovaj integral bi bilo potrebno da se uvede smena, smenu koju ćemo da uvedemo za ovaj integral je da je 4x minus 1 jednako t, drugim rečima bit će da je 4 dx jednako dt, pa sad to kad podelimo sa 4, da bismo videli čemu je jednako dx, ispostavit će se da je dx jednako 1 četvrtina dt. Dakle, sada je to dalje jednako x arkus tangens od koren iz 4x minus 1 minus 1 polovina od integral, umesto dx-a ćemo pisati 1 četvrtina dt kroz, a umesto kvadratni koren iz 4x minus 1 ćemo pisati koren iz t, to je sada dalje jednako x arkus tangens od koren iz 4x minus 1, ova jedna polovina, jedna četvrtina, to kad se pomnoži dobit će se da je to jedna osmina, dakle bit će jedna osmina integral od ovo kad popnemo gore, to će biti t na minus jednu polovinu dt. To je dalje jednako, ajde rešavat ću ovu produžetku, dakle bit će x arkus tangens od koren iz 4x minus 1
minus jedna osmina puta, to će biti t na minus jednu polovinu plus 1 kroz minus jedna polovina plus 1. Dobro, ovo minus jedna polovina plus 1, to je zapravo jedna polovina i ovo ovde je, da kažemo, jedna polovina. Pa onda možemo skratiti ovu jednu osminu, jednu polovinu sa 2 i ovde će ostati 1, a ovde će ostati 4. Dakle, imat ćemo da je rezultat zapravo x arkus tangens od koren iz 4x minus 1, minus ostaće jedna četvrtina od t na jednu polovinu, dobro, to t na jednu polovinu je koren iz t plus neka konstanta c, mogu sam i gore napišem tu konstantu c, i sad samo da vratimo promenljivu, dakle to će biti x arkus tangens od koren iz 4x minus 1, minus jedna četvrtina. Rekli smo za t da će nam biti 4x minus 1, dakle to će biti koren iz 4x minus 1 i plus konstanta c, i ovim smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!